Da li želiš onda pričati o našim frustracijama vezanim za korištenje tehnologije, što hardvera, što softvera od strane proizvedenih od strane velikih korporacija? Ja sam konkretno imao dosta problema sa Apple-ovim uslugama na svom računaru. Može, naročito zato što sam ove nedelje čitao o problemima, ove i prošle čitao o problemima koje su neki ljudi imali sa Apple-ovim uslugama u onome što, u čemu bi trebalo da su dobri, jer Apple-ovi online servisi, online usluge nikada nisu bile nešto naročito dobre. U poslednje vreme ulažu puno da ih poboljšaju, ali bar je uslužnost bila dobra i ona zadovoljstvo korisnika im je bilo veliko, ali izgleda da i u tome padaju. Ono što mi prvo pada na pamet je Dave Weiner, koji je imao app o novom iPhone-u, pre dve nedelje naručio iPhone 13, par dana pre velike oluje na severoistoku, i 13 dana ga nije dobio, dva puta mu Apple slao telefon i oba puta je UPS, koji je služba za isporučivanje paketa, jedna od dve najveće u Americi, UPS i FedEx. Isporučuju oni u Srbiji. Da, ok. Onda ne moram da objašnjam. Znači, UPS je dva puta gubio paket i oba puta je prva stvar koju je čuo od Apple-a kada je to rekao, kada je upisao u svom chatu sa osobom sa druge strane koja je možda bila algoritama, možda je bila i pravi čovjek ili žena koji je u isto vrijeme razgovarao sa još 100 korisnika, bila je: žao nam je što imate problema sa isporukom, molimo vas da kontaktirate UPS direktno kako biste to razrešili, što nema nikakve logike jer nije on dao UPS-u $1,300 za novi telefon, dao je Apple-u i nije on izabrao da mu UPS isporuči, Apple je izabrao da mu isporuči i njegova veza nije sa UPS-om nego sa Apple-om. Tako da ga je to dosta razočaralo, a app se razrešio tako što je napisao mail direktno timu Cooku i nakon 2-3 sata, mislim istog dana, je dobio poziv iz neke službe, pitali su ga koja je vaša adresa i šta beše treba da vam pošaljemo, i sledeći dan mu je kurirskom službom stigao taj telefon koji je tražio, a ta dva telefona koje mu je Apple poslao regularnim putem mu nikada nisu stigla. Da, a ja sam skoro imao loših iskustava sa UPS-om, bukvalno za njih mesec i po dana, i natralo me da se zapitam, mislim, prvo koliko smo razmaženi u smislu naviknuti na nivo neke usluge da ne preispituješ da li će se to uopšte desiti ili ne, i na neki način koliko su različite kompanije bile uspešne u tome da smanje latencu između impulsa da ti treba nešto i kupovine proizvoda. Najviše kad mislim o tome, mislim na Amazon, koji učinio sve da smanji, uključujući to da možeš bukvalno samo da naglas kažeš šta ti treba, imaš pravo koje te prisluškuje, mislim Alexu, koji će isto trenutka da ti naruči stvar, tako da njima je to u interesu, zato što žele da kad pomisliš na kupovinu, prva stvar bude Amazon i da oni imaju, da imaš najbolje moguće iskustvo da bi nastavio da ih koristiš, i samim tim sve više i više stvari kupuješ sa Amazona, pogotovo od COVID-a, kako je ono naručivanje stvari na kućnu adresu postalo još uobičajenije, uključujući i za namirnice i druge stvari. Tako da smo stekli neki nivo očekivanja. Tako da kad se očekivanje ne ispune, pogotovo za nešto što je koštalo određenu svotu novca, jako frustrira, pogotovo što ono što frustrira je interakcija sa kompanijama, troši najvredniju stvar koju imaš u toku dana, to je vreme, i nevjerovatno je koliko vremena možeš da izgubiš, onda kad razmišljaš da li vredi te pare, taj proizvod, ako izgubim 4 sata u nedelji, zato što jedan dan zoveš, sediš na vezi, čekaš, javi ti se agent, sat vremena, eskaliraju, javit će ti, ne desi se, zoveš, javi ti se druga osoba, moraš opet da objasniš sve, moraš da im daš gomilu podataka koju si im već dao, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, jako neefikasni sistem je ono zaglavljen u korporativnim telefonskim hijerarhijama, kako bih rekao, phone tree, da bi na kraju bukvalno bilo, ok, znači šta god, uzmite pare, ne zanima me više, ali neću više nikada vas koristim. E, ali problem u tome što ja, recimo, zbog dva loša iskustva s UPS-om, želim da ih više nikada ne koristim direktno, ali to ne znači da neko od koga budem kupovao nešto u budućnosti, kao u ovom slučaju, neće odabrati UPS kao njihovog dostavljača, onda se tu formira siva pravna zona u smislu na kome je onda odgovornost
Jer ako ti treba da izgubiš 10 sati, a Apple ti je obećao nešto, kako ako ti Apple obećao kada će isporuka da se desi, odjednom više nije njihova odgovornost. I u tom smislu mislim da je Amazon dosta bolji, jer ja mislim da igraju na duge staze, bar u ovom konkretnom primjeru. Kapiram da je, mislim, Apple od uvek igrao, ali mi se čini malo primećujući druge stvari vezane frustrirane za Apple, da su se kompanije na neki način, barem iz perspektive korisnika, orijentisala na profitabilnost po cenu toga kakav je osjećaj korisnika, jer imaju vernost brendu, ali problem je kad počneš da gubiš vernost brendu, ne možeš da predviš 3-4 godine od sada šta to znači za konkurenciju i tako dalje. Ali Amazon mi jeste ono, vratio pare, iako to nije nikad bilo sporačno, ko zna gde je to izgubljeno, i onda sam uručio novi je stigao i tako da, ajde da zaokružim priču s tim, pa ono možemo pričati o drugim stvarima vezanim za software. Moja omiljena stvar koju Amazon radi je kada kupio sam par stvari koje su bile lomljive i kupio sam ih direktno od Amazona. To je ključno, pošto Amazon ima, u dosta slučajeva je posrednik između prodavaca drugih i tebe, ali sam kupio direktno od Amazona, što su oni isporučili iz svog skladišta i, ne znam, bio je neki, na primjer, ne znam da li je ovo tačno bilo, ali je koncept isti, set od 10 keramičkih šoljica, jedna je bila razbijena, ja sam rekao, hej, razbijena je šolja, pošaljite nove, vratit ću vam stare. Oni su rekli, ne, zadrži to, samo ćemo ti poslati novo. I ako je samo jedna šoljica bila razbijena, ostalih 9 su bile sasvim ok, tako da sam dobio 19 šoljica po ceni 10. I tako što je nekada mnogo više frustrirajuće, zato što onda imaš stvari koje znaš da nećeš koristiti, a žao ti je da ih baciš, i onda ako živiš u stanu, povećaš količinu, poznaci ono do džubra, tako je miš u stanu. Ali zato ako živiš u stanu, uvek imaš zajedničke prostorije i većina zgrada ima 100 u zajedničkoj prostoriji gde ljudi stavljaju stvari koje im ne trebaju, tako da tu postoji otvorena razmena predmeta. Da. To je, ali i tu se Amazon malo pogoršao, naročito u poslednje 2-3 godine kada je logistika postala dosta komplikovanija. Verovatno je nemaju dovoljno ljudi da radi isporuku i da radi u skladištima, gde ako kažu nešto će stići nekog dana, 2-3-4 dana od kada si naručio i to ne dođe, obično je bilo, samo im to javiš i oni ti pošalju novo odmah, a vratiš ako ovaj stara pošiljka dođe kasno, ti vratiš, sada ti kažu ne, sačekajte 3-4 dana, pa ćemo onda vidjeti šta se dešava, jer često dolazi do kašnjenja, i to je, mislim, jedan od većih problema prvog sveta. Nije mi stiglo u petak, moram da čekam do ponedeljka, kme. Ali tu se vidi malo da imaju problema sa logistikom. Da. Slažem se, mislim, opet ne znam koliko možeš da učitaš u sve to globalni problemi sa logistikom i koliko možeš da imaš razumevanja, ali u isto vrijeme se svodi na to šta obećavaš i zašto ljudi plaćaju, i sad je opet Prime poskupeo, tako da inflacija. Ali, i naravno, mislim, ne treba, mislim, ovo je vrlo svatan konzumerističnost svog ovog aspekta, ali poenta je, kad se navikneš na neke službe da bi isporučivao stvari koje svakodnevno koristiš ili stvari koje ti sve na vreme trebaju, da li potrošni, da li nepotrošni materijal, treba ti način da dođeš, i imam ideju o tome da od 2010. Naročito 2020. živimo u svetu u kome verovatnoće da ćeš otići da kupiš nešto u prodavnicu je sve manje i manje, pogotovo ako ti treba nekoliko stvari koje bi morao da tražiš na više različitih mesta, i ako to uključuje vožnju od 50 minuta, a ne treba ti danas i ne treba ti hitno, lakše ti je da otvoriš kutije, baciš te kutije, imaš stvari ovde koje... pa ne, ali zato što je to računica, ok, koliko mi vremena treba da spljeskam 3 kutije i stavim ih u reciklažu, za razliku od toga da treba da sedem u kola i da vozim 45 minuta u jednom i 45 minuta u drugom smeru i pritom da provodim vreme tamo tražeći šta mi treba, umjesto na svom telefonu da samo izaberem šta mi treba. Mislim da ima jako malo stvari za koje živeći u centru DC-a mora da sedneš u auto i da se voziš 45 minuta da ih dobiješ. Ne znam šta bi to bilo, jer za bilo šta možeš
ili da odšetaš ili da sedneš u metro da bi ih uzeo. Stvar koja mi pada na pamet, koja mi je do sada bila lakše da naručujem, ali baš zbog problema sa kutijama više namerno neću, su male stvari ono, iz gvožđarije, tipa ovaj šraf ovih dimenzija, ove veličine, jer ako dođem u Home Depot, koja je najveća prodavnica za gvožđariju u Americi, ili Ace Hardware, koji su ove manje prodavnice, kojih imam ono, 2 na 10 minuta od kuće, izgubim pola sata gledajući zbunjeno u sve fiočice sa milion različitih vrsta šrafova i koji mi tačno treba, kako se završava, kojih dimenzija, koje dužine, kog oblika glave. I lakše ti je da na Amazonu samo pronađeš sliku i kažeš ok, vidim, ovo je taj koji mi treba, klik, ali onda da li ćeš dobiti, ako dobiješ u kakvom će pakovanju biti, šta da radiš sa tim pakovanjem, šrafovi nisu toliki problem, ali dešavalo mi se više puta da naručim lenjer koji je tanak i ono dužine metar, metar i po, dođe u kutiji koja je 5 metra sa dva ogromna, koja je prepuna onih plastičnih ili onih plastičnih kesa sa vazduhom ili packing peanuts, onog stiropora, šta da radim sa svim tim? Ima više ambalaže nego predmeta koji sam hteo. Tako da sam svesno počeo manje da naručujem, naročito od kada imam na 5 minuta Harrisa Titera, što je supermarket, i imamo na 15 minuta Tradera Joe'a, gde je i ono malo zadovoljstvo i kupovati uživo. Ma ne, daleko od toga da mislim ne postoje situacije u kojima, pogotovo što se tiče kupovine namirnica, biraš, mislim da ne naručuješ sve online. Dobro, ne želim da se zadržavam na to, mislim, druga stvar je vezana direktno za to kako smo nekako, pogotovo sa COVID-om, svi uletili u ideju toga da ćemo svi raditi od kuće, da je kompjuter, pogotovo prenosivi kompjuter, sada više nego ikada alatka za tvoj posao, bez koje ne možeš da radiš svoj posao de facto, jer kompjuteri koji imaš na poslu su najčešće spori, treba 300 godina da se podigne, nemaš pristup stvarima koje inače imaš, da svi se svakog trenutka spremni da se uključimo u Zoom sastanak, u WebEx sastanak, u Team sastanak, ali da bi to sve bilo održivo i imalo smisla, sve te uslužne stvari koje su u obliku softvera moraju da funkcionišu veliku većinu vremena i ono što je počelo da me smara je da 2 godine nakon svega toga i dalje to nije pouzdano i ne samo to, nego i stvari koje misliš, ako je kompanija, mislim opet sa krim Apple, ali pošto je Apple ušao u velikoj meri sada u domenu uslugu zadnjih nekoliko godine i igrice i iCloud i šta ti ja znam, i jer im je to mnogo profitabilnije nego pravljenje hardvera, barem nekih klasa njihovog hardvera. Ne sviđa mi se nimo da poznaci, znacima navode lenjosti. Mislim, nije lenjosti, više nekako, mislim kako je uopšte preveo complacency, više nekako ono, živiš na staroj slavi po znacima navode, jer očigledno se vidi da, znači, kada neki Apple service... Inertnost je dobra reč, da. Funkcioniše kao, mislim, da ću primjer iCloud, kao neke stvari koje Dropbox imao pre 8 godina, Apple i dalje nema na iCloudu, i to je okej, okay, ali nemoj onda da na mnogi različite načine kroz mračeni dizajn, o čemu želim da pričam u ovoj epizodi, teraš korisnike da kupe i da ih navučeš, zato što it just works i želiš da budeš da jako sisteme i sve ti je povezano i bla bla, a onda da imaš stalno neki osjećaj nelagode, da li su se stvari sinkovali kako treba, da li je nešto izgubljeno, da li će da radi ovaj put i moraš da planiraš redundantnost oko toga, a pritom plaćaš za tu uslugu i jedna stvar ti je obećana, drugu stvar si dobio, mislim. Slažem se, iCloud Drive je ubedljivo najgore iskustvo koje imam sa bilo kojom stvari koju Apple pravi. Neverovatno je da oni još uvijek nemaju dugme koje pritisneš za sinkovanje i da znaš da kad pritisneš to dugme da će ti sve sprave biti na istom nivou i imati sve fajlove. Još uvijek mi je misteriozno na koji način on odlučuje kada će sinkovati stvari. Imam Mac mini kod kuće, imam laptop koji nosim na posao. Pokušavam
bezuspešno da budem siguran da je, da je ono što imam na hard drive-u, na eksternom drive-u kod, kod kuće, na Mac mini-u, isto ono što imam na laptopu, ne, nemoguće da to uradim. Imam, mislim, imam ovaj VNC, mogu da se ulogujem i vidim fizički, ovako mi izgleda hard disk na jednom kompjuteru, ovako mi izgleda hard disk na drugom, nisu identični. Uopšte se ne sinkuju. Ne, ne znam kada se taj sink dešava. To je neverovatno da, da 10-12 godina nakon što je Dropbox to uradio, da oni još uvijek nisu u stanju da naprave normalan folder koji se sinkuje. I gledamo neke druge stvari, ja sad ne širim ovo previše, ali ono, stvari poput toga da možeš da biraš koje foldere hoćeš da sinkuješ, možda ne želiš ceo iCloud da ti se sinkuje na neki od kompjutera, zato što je jedan folder recimo prepun lupom slika ili videoklipova ili tako nečega što možda ne želiš da nosiš na kompjuteru stalno sa sobom, ne možeš to da izabereš. Mislim, možda izabereš remove download, ali onda čim klikneš na folder i ako slučajno klikneš, on će krenuti da sinkuje i da ti skida to. Što ne možeš da skineš folder iz web browsera, mislim, znači jako frustrirajuće. I drugo što je na samim iOS device-ovima, jer sam se drndao pre par dana, ne možeš pouzdano da znaš da li ćeš moći da airdropuješ nešto ili ćeš moći da zipuješ nešto, zato što iz petog puta su mi neke stvari uspevali, onda kao čemu sve ovo? Zašto uopšte stavljaš ovo kao funkciju? A da ne pričam o tome sad i Apple TV, znaš, i dizajn Apple TV s kojim se opet imam problem u zadnjih dva dana. Uglavnom, malo mi se onako pomerila kazaljka u smislu, ok, mislim, ono, cool, strava proizvodi sve, ali, znaš, dovoljno iz loših iskustava te dovodi u situaciju da ću dobro razmotriti kada budem teo da kupim nešto sledeće, da li to baš mora da bude Apple proizvod. Saosećam sa tobom. Nažalost, Apple je verovatno ono što je demokratija, po rečima, pretpostavljam ovog Winstona Churchilla, najgori sistem uređenja osim svih ostalih, osim upoređenja sa svim ostalima, tako da i Apple-ovi proizvodi može da im daš puno zamerki, ali ako gledaš Windows 11, ima sloj Windowsa 10, Viste, sedmice, sve dole do XP-a, kako ideš dublje u dijaloge, tako se menja interfejs i zalaziš u korov koji je ono neshvatljiv ljudima. To je ono tipično za Windows. Linux je priča za sebe, tako dobro, da ja ne poredim bave žabe, nemam problem sa macOS-om. Znači, ovdje konkretno pričamo o stvarima koje oni naplaćuju, tržište na koje ulaze i mnogo agresivno u posljednje vrijeme, i mislim, onda ako ulaziš, mislim, potrudi se da to bude dobra usluga u skladu sa ostalim uslugama, kao što jesu tvoj hardware i tvoj operativni sistem. No. Mislim. Dobro, tu se slažem. Jer ono, Windows nema svoj TV, mislim, ima Xbox TV i mogu se kladiti da Xbox ima bolji interfejs što se tiče pretraživanja filmova nego što je Apple Remote, koji su ovi, znači ljudi su molili za update. Ono što meni najtužnije, koliko kada se tako zaljubiš, mislim zaljubiš, znači navode, ili ono kada veruješ nekom brendu ili je deo tvog identiteta u nekom obliku, jer ne možeš da izbjegneš to, kako se pretvarao da to nije, investirao si vrijeme, novac, šta god, želiš da taj stvari jeste i neki način bude magično. It just works. I onda ono je tužno kad vidiš nekog poput Peace It's Daring Fireball, John Gruber, koji ono je toliko srećen kad je Apple izbacio najzad polufunkcionalni, po prvi put polufunkcionalni daljinski upravljač za Apple TV. Znači nije samo funkcionalan, pošto je potpuno bio disfunkcionalan, nego je polufunkcionalan. I kao da je to sad otkriće tople vode, da ono, ti na switchu brže nađeš, znači preko joysticka ukucaš nešto nego što ćeš to preko Apple Remote-a, a da ne pričam to da je Apple TV najskuplji od svih, a pritom nekako je najzatvoreniji, ima najgori interfejs, mislim, i jako je frustrirajući kada hoćeš da epizodu premotaš 5 sekundi samo da vidiš nešto prema što ti prebaci na sledeću, on te prebaci na sledeću, onda možeš stvarno, nebitno, hoću ti kažem, ovo se zvuči kao ono first world problems i slažem se, ali mislim, čitava premisa toga je da se osjećam da polako klizim u to da ima dosta, mislim, velike kompanije su toliko velike sada da su eliminisale uspešnu konkurenciju u mnogim domenima i da im to sada dozvoljava da nude lošiju uslugu u odnosu na ono što su nudili pre i da sada za pare koje daješ dobiješ manje. I da li je to okej, okay, da li, mislim, u odbranu Apple-a, bar što se tiče interfejsa za gledanje videa, John Siracusa je imao odličan tekst o streaming
platformama i o problemima koje streaming aplikacije imaju i nijedna nije dobra, uključujući Apple, ali Apple je najmanje loš u tom pogledu, ali čak ni, mislim, Netflix ima svoj interfejs, nije Apple kriv za Netflixov loš interfejs na Apple TV-u, pošto je još gori na drugim spravama. Neke druge, gledao sam par stvari na Paramount Plusu, Zvezdane staze imaju, oni su još gori, ono je nevjerojatno loš interfejs, tako da to malo zavisi i od... Ne, ali dobro, postoje domeni u kojima direktno ko pravi aplikaciju utiče na to kakav interes, ali recimo sam search je identičan na svim aplikacijama i to je nešto što je vjerojatno hardkodovano u Apple, kako interaguje sa Siri ili po znacima navoda tastaturom, svuda je ista i svuda je isto loša. Mislim. Da, dobro, tu se slažem, da. To je sve tačno i najveći problem imaš kada za većinu stvari koje sada radimo, za što koristimo kompjutere, računare, imaš posla sa velikim kompanijama koje baš briga kakvo je tvoje iskustvo kao korisnika generalno. Čak i kada hoćeš bilo što da gledaš ili da slušaš, to su sve velike firme, osim ako nemaš, ne pratiš neki mali band koji izdaje direktno MP3 fajlove i onda možeš da izabereš neki mali MP3 player ako te stvari još uvijek postoje i da nađeš interfejs koji tebi odgovara. A inače i ti mali bendovi sada zavise od Spotify-a, pošto oni valjda stavljaju stvari na Spotify i tu dobijaju novac, ne znam. Da, oni imaš Bandcamp koji je više tu kao direktnija podrška malim bendovima koji mogu da izbace čitave DRM uklonjene fajlove za koje možeš da platiš i veći procenat ide bendu nego što dobijaju od Spotify. U toj situaciji ti možeš da izabereš to da uradiš i to je okej, ali onda da, ti imaš taj MP3 na svom kompjuteru, ali kako da ga prebaciš na telefon, kako da ga slušaš na TV-u, kako da slušaš bilo da je drugde, da li možeš da ga nosiš sa sobom, znači nosi gomilu drugih problema. Tako da moraš da balansiraš dostupnost svega sa mogućnošću menjanja, podešavanja i to i u idealnom svetu bi velike firme koje ti dozvoljavaju da koristiš njihove usluge na svakoj mogućoj platformi dozvolile i da menjaš korisnički interfejs po svojoj volji, da biraš da li ćeš nešto preskočiti 5 sekundi, 7 sekundi napred, nazad, o čemu je Syracuse pisao, postavići link, ali ne živim u takvom svetu. Šta da se radi? Ali problem je što nismo živjeli u takvom svetu pre 10 godina, ali sada mislim da, pogotovo zato što je bila velika utrka u profitabilne aspekte usluga među velikim kompanijama, da se služe taktikama i tehnološkim rešenjima koje direktno su tu da uklone konkurenciju ili smanje verovatnoću da pristupiš konkurenciji da bi tebe zadržali, a u isto vreme iz svega toga rezultat je loše korisničko iskustvo. E, recimo, Apple u svom ekosistemu zaključava knjige, zaključava muziku, zaključava filmove. Čak i ako koristiš Apple TV, ono što je meni pre, znači to se primetio u posljednje vreme, kada tražiš nešto na Apple TV-u, u glavnom search boxu, kaže ti da li imaš na nekom od streaming servisa to dostupno. Sada to vidim sve manje i manje i poslije ih nekoliko puta mislim da uopšte toga nije bilo, gde ako tražiš pokaže ti samo što možeš da iznajmiš preko Apple-a, a onda ti uopšte ne kaže da recimo da može da cijela taj film dostupan na nekoj drugoj aplikaciji. Ako ti možeš ručno da ideš kroz svaku aplikaciju i da pretražuješ da li je to dostupno. Da te ispravim, ne. To nije tačno, ali znam zašto si možda zbunjen. Ono što možeš da uradiš je da kada pretražiš, moraš da odeš dole, znači ne pokaže ti to odmah. Sve, nego odskroluješ dole. Znači, to mi isto smara. Ok, da. Koliko lične odgovornosti treba individua da ima iz poznavanja tehnologije da bi mogo da prebaciš, znači, svu odgovornost na potrošača, za ne bi trebalo da to bude vrlo evidentno i lako, da ja ne moram da razmišljam o tome. A druga stvar je što zavisi od streaming platforme, da li će dozvoliti Apple da pristupi njihovom katalogu, što Netflix nikad nije uradio, tako da ako se nešto streamuje na Netflixu, nećeš moći tome da pristupiš preko Apple pretrage, što nije do Apple, nego je do Netflixa. Ali, zato što Netflix želi da oni budu mesto gde odeš i da oni budu mesto gde ćeš pretraživati i da ne postoji ništa van Netflixa i to je njihova strategija. Tako da je, to je razlog za malo konfuzije. Između ostalog, ali mislim i to da smo, ne znam, znači kad imaš po znacima navoda ono respektabilne novinske kuće ili šta već na koje se pretplatiš i onda kad hoćeš da otkažeš pretplatu, kao da otkazuješ pretplatu sa nekog
prevara sajta koji ti uzeo podatke i kreditnu karticu i neće da ga pusti. Mislim, i teretane to radi i sad smo svi pravimo se kao da je to sad normalno i mislim da ono, ljudi još nisu dovoljno isfrustrirani i da će se to, to će se neminovno promeniti zato što sada to su vrlo onako legalno sive vode, mislim ono, neistražene vode, sive zone, gde koliko tvog vremena ti možeš da izgubiš pre nego što odustaneš i nastaviš da daješ pare. Objasni način. Ljudima čemu se radi, pošto ljudima u Srbiji možda će ovo biti nepoznati koncept. Kako da je Blitz to isto radi, mislim okay. Ima Blitz, ima isto pretplatu. Ono, ali, okay. Da, ali mislim... ovde u Americi je New York Times poznat po tome, New York Times nazovi respektabilna novina, meni nisu respektabilni već 10-15 godina, ali dobro, većina ljudi i dalje misli da su oni najrespektabilniji novine u Americi, ok, kako god. Oni će ti prodavati na svom sajtu, pretplatite se ono, mesec dana samo dolar, ima studentska pretplata koja je par dolara za nekoliko meseci, znači možeš jako jeftino da uđeš kao dealer koji ti da prvi uzorak besplatno, i, ali da bi to uradio, oni moraju da naplate taj jedan dolar, tako da ti mora da im daš podatke za svoju kreditnu karticu, i onda će, kada taj mesec prođe, možda će ti javiti preko maila, možda će taj mail završiti u spam folderu, reći, hej, naplatit ćemo ti sada $30 mesečno za pretplatu, i to će se tako nastaviti i ti ćeš možda primetiti, možda ćeš čitati. U nekom trenutku će ti se njihova politika će ti dojaditi, pošto svojom politikom ovih objavljivanja članaka i politikom koju guraju preko svojih opinion stranica, mislim da će sebi, da će se zgaditi većini ljudi na kraju u Americi. Želećeš da otkažeš svoju pretplatu, ali da bi otkazao pretplatu nije dovoljno samo klik i gotovo je, nego ćeš morati da pozoveš telefon. Preko tog telefona dolaziš u kontakt sa službom koja se zove Customer Retention služba, odnosno služba za zadržavanje mušterija, hint, gde će ti oni reći, pa dobro, da li ste sigurni, evo možete nastaviti još 6 meseci po ovoj mnogo nižoj ceni. Na što ćeš možda reći ok, ali ćeš za 6 meseci opet biti u tom istom problemu, i da bi uopšte došao do osobe koja je u stanju da ti otkaže pretplatu, pošto ti ljudi koji ti daju te dilove nisu u stanju da otkažu pretplatu, da bi došao u kontakt sa takvom osobom treba ti bar, što si rekao, sat vremena na telefonu. To je ogroman trošak u vremenu koga ljudi nisu svesni kada kliknu na ono da želim da dobijem pretplatu dolar mesečno. Da, i to mi samo govori kolika ta asimetrija u tome šta predstavljamo, koliko su bitni naši podaci, da li lični podaci o našim preferencama ili direktno vezani za naše financije u smislu pristup kreditnoj kartici, ali u praksi vidiš koliko su krucijalni. Onda mi je jako iritantno što se pretvaramo i što se kompanije pretvaraju da živimo u drugoj stvarnosti u odnosu one koja je stvarna, što mi kao ljudi to prihvatamo. Opet, znaš, nekako se normalizovalo da 80% mailova koje dobiješ, što lično, što na poslu, je totalno đubre i ti treba da trošiš vreme brišući sve to ili kreirajući vrlo komplikovane sisteme da bi sačuvao. I opet, znam da ovo zvuči kao haha, ono, svire mi najmanju tužnu violinu na svetu, problemi prvog svijeta ili šta god, ali kada je većina tvog rada, ako si ono knowledge worker, ako je većina tvog rada vezana za, znači, korišćenje tvog mozga da bi rešio različite vrste problemi, uglavnom se svodi na kompjuteru, što velika većina ljudi u industrializovanim zemljama radi, onda je jako bitno, znači, higijena tvog, i mislim, doticali smo se ovo kad smo pričali o našim načinima, na neki način da možda lateralno, mislim, izbjegneš sve te probleme, ali veliko meri ti problemi ne bi postojali da nismo kao društvo odlučili, čekaj, ovo ne bi trebalo da bude legalno, ovo ne bi trebalo da bude korektno niti moralno prihvatljivo. Ne znaš, tebe kompanija tako ucenjuje, osjećam krivice, pa nemojte, zašto biste, gdje god trebaš, kada god hoćeš da otkažeš neku pretplatu, treba da prođeš kroz 3-4 ekrana gdje ti nude, a evo sad popuzovo, samo da bi te zadržali, i na kraju načine koji su dizajnirane te web stranice, ono, veliko crveno dugme je otkaži, ili jako malo sivo dugme na dnu stranice je otkaži, a da ne pričam o tome da on, odeš negdje u prodavnicu, uzmite mail, dobit ćete popust, bla bla, dajte, ostavite mail, onda ostaviš mail, onda dobiješ spam 3, 4, 5 puta nedeljno od neke kompanije koju možda kupuješ ono jednom u 6 meseci zato što ono garderobe ili šta ti ja znam. I onda, i kad pokušaš da otkažeš, ja ne znam, meni je ono 50-50, znači da li će, zato što često isto taj neki moment, odjednom se formiraju veštačke, u svijetu digitalne, ono, digitalne prosvećenosti i sve prisutnosti,
jako je lako da se ukačiš na sve to, istog trenutka ti pošalju mail da si deo newsletter liste, ali kad treba da otkažeš, zbog nekog razloga, nedelju dana, 7 poslovnih dana treba da prođe pre nego što vas skinemo, zato što je to tako podešano u sistemu, neka podešavanja moraju da se namiste, šta mora neki čovjek da dođe, da ištampa to listu ljudi koji su otkazali, pa da ode, pa da prebaci, mislim, nam me zezaš. I onda tako ti zaboraviš, i onda bukvalno šta ja sad treba napravim listu stvari koje sam otkazao više od jednom, dva put, tri put, da bi shvatio koji su najmaligniji igrači u cijeloj toj priči, jer ono, ne mislim da sam ja lud, mislim, podeliti svoje iskustvo, dešavalo mi se da otkažem stvari po više puta, pogotovo što nekada kao otkazao si ovu vrstu update-ova, a imamo još 4 vrste update-ova. Hoćeš, imao sam takvih problema do pre godinu dana kada sam instalirao aplikaciju koja se zove Spam Sieve, koja je tvoj personalizovani mehanizam za filter spamova gdje ga ti naučiš na svojim spam failovima koje ne želiš da čitaš i to ti pošalje u folder i ne možeš da razmišljaš o tome. Ne trudim se više uopšte da se otplaćujem od bilo čega. Ako vidim nešto u inboxu što ne želim da vidim, kliknem da je to spam, više ga neću vidjeti, kraj priče. Dobro, ok, super. Ti si rešio svoj problem zato što si tehnološki sposoban i zato što si koristeći Mac računu što manjina ljudi čak i ovdje i dalje koristi, pogotovo zato što si super user, skinuo si aplikaciju koju je skinulo možda još 1000 ljudi. Dobro. Koji su svi vrlo tehnološki osposobljeni, imaju svoje načine na koji su rešili taj problem. Moću ti kažem da to ne bi trebalo da bude ono, šipka koju treba da svi dostignemo da bismo rešili taj problem. Mislim. Čini mi se da bar dva online servisa za elektronsku poštu koje znam imaju nešto slično. Jedan je Gmail, koji ima onaj promo tab gde šalje tu vrstu mailova, tako da mi se čini da Gmail bar ne bi trebalo da pravi takve probleme, jednostavno ignoriš ono što ti u promo tabu i nemoj to da radiš. Ne koristim Gmail. Drugi je Fastmail, koji ima svoju online verziju tog spam foldera, možeš da mu kažeš bilo šta što pošaljemo ovaj folder tretira kao spam i nauči svoj algoritam da je ovo spam i Fastmail ima to isto. Ali pričamo kao da je to sad rezultat nekog prirodnog, znaš, ono, bujica ide pa ćemo da stavimo branu. Mislim, point je da ne bi trebalo uopšte ti, zamisli da tebi neko šalje hiljade, mislim, već ono reklami materijal, ovde mi je katastrofa u poređenju sa Srbijom, ali u Srbiji ono znaju da ti vikendima zaspu poštanska sanduče, ali ovaj, zamisli da tebi svakodnevno stiže 30 do 50 ili možda 100 reklamnog materijala na kućnu adresu. Mislim, to je samo što smo postali ok sa time da brišemo masovno mailove, ali kumulativno koliko vremena mi svi izgubimo ili podešavajući ili konstantno ažurirajući sistem, jer to ti se kao ono arms race gde ti nađeš način recimo da izmeniš, ali recimo isto vreme nekada želiš da dobiješ email od te kompanije zato što želiš da imaš račun recimo da si nešto platio. I sad šta, ću ja sad fizički da nosim i držim sve račune i da ih skeniram ručno ili ću da samo ono sačuva mail ili garanciju ili šta god. I to isto vrlo opet, mislim, maliciozno sa njihove strane, zato što znaju da ako, znači, ni ti filteri nisu savršeni, ni veštačka inteligencija ili koji god algoritmi stoji za toga nisu savršeni, može se desiti da ti u spamu završi bitni dokumenti, opet, dalje, mislim, sve se svodi na to da na sve načine pokušavaju da ti što više vremena gubiš i da bude sve teže da bi na kraju bio izložen tom, jer je najvrednija stvar u stvari koju oni imaju je 5 sekundi tvoje pažnje u toku dana, da je prvo bi znao ko su oni i drugo da postoji šansa da možeš da naručiš nešto od njih. Želim samo da izdvojim svetle primere kompanija koje nisu takve, iako većina jeste. Kompanije za koje znam da nisu takve su one koje prave aplikacije za macOS, koje su mali nezavisni proizvođači softvera, tipa Rogue Amoeba, koji pravi program na kome ove snijamo Audio Hijack i drugi jako dobar program za zvuk na macOS-u Sound Source. Ili, ne znam, koje god firma pravi Acorn, koji je klon Photoshopa za obradu slika, ili Eastgate, koji pravi Tinderbox, koji je jako dobar alat za beleške i povezivanje misli, ili Devonthink, koji pravi Devonthink Pro, ili Devon, ne znam kako se zove firma, Devon Technologies. Znači ima gomila tih manjih proizvođača softvera, ovaj Omni Group, koji pravi OmniFocus, koji ti naplate jednom softver, imaš sa tim licencu koja traje godinu dana, koji god update oni izbace za tih godinu dana, obično dobiješ novi i možeš i dalje da koristiš taj softver bez problema u beskonačnosti. Ako neki put izađe verzija koja ima neku funkcionalnost koja se tebi sviđa, samo u tom trenutku platiš nešto nižu cenu da nadogradiš licencu i to je to.
od njih nećeš dobijati spam, promo spamove, promo mailove, znači nikad nisam dobio bilo šta od Ruga, Mi, Basegate-a, čega god što nisam želeo. Jedno što dobijem od Basegate-a je kao je ističi ti licenca da li želiš da obnoviš. I postoji dobri igrači tu. Ono što je karakteristično za dobre igrače je što njihov softver košta, znači dosta platiš tu početnu licencu i oni tako zarađuju. Ne zarađuju na prodaji tvog maila firma koja će ti prodavati marketing, niti zarađuju na prodaji dodatnih usluga za što treba da te spamuju mailovima. Znači imaju funkcionalan poslovni plan i ne prodaju svoj softver kao servis koji, na koji ti mora da se pretplatiš iz godine u godinu. I još jedna stvar koja je jako karakteristična za njih je što nijedna od njih nije kompanija koja je na berzi, koja zavisi od deoničara koji žele stalni rast kako bi cena njihove akcije rasla. To su male privatne firme koje su samo održive, koje žive od svojih korisnika i zato im je odnos sa korisnicima jako bitan. Nažalost, većina drugih poslovnih planova je ili želimo da ti prodamo software kao uslugu tako da svake godine plaćaš pretplatu i ono čim prestaneš da plaćaš više ne možeš da koristiš, što je prvi uradio Adobe sa Photoshopom, Illustratorom i tim. Nemoj da počnemo, pričamo o Adobe sistemu, kako te uvuku da platiš 6 mjeseci znači pretplate za ceo njihov paket tako što imaš 7 dana besplatno i nakon 7 dana čak i ako otkažeš bukvalno je cancellation fee 6 mjeseci zato što ili možda imaš godinu dana i u pitanju je ono $360 što uopšte nije mala količina novca. Mislim, to je isto, mislim, mračni dizajn, mislim, delimično stvari kojima sam želeo da uokvirim sve ovo je to koliko, kojim se tehnikama koje su moralno ono, ambivalentne ili nekada malo crnje, ali legalno nisu definisane, je novo bojno polje kojim se korporacije služe da bi izmuzli što više mogu, a delimično zbog toga što, ili veliko meri zbog toga što je biznis model vezan za deoničar i rast na tržištu i akcije, što znači, mislim... To je biznis model ti koji ti prodaje software kao uslugu, a drugi poslovni plan je malih firmi, start-upova, koji ti ne naplaćaju ništa software, ali uzimaju tvoje podatke i plan je da se prodaju u nekoj većoj firmi i da samim tim prodaju i tebe kao korisnika, tako da im je cilj dobijanje što više korisnika i od njih će dobiti gomilu spamova kako bi širio njihovo evanđelje drugim korisnicima, kako bi oni imali što veću bazu koju bi mogli da naplate kada se prodaju. Network effect, mislim. Da. I ono što mi se čini gde Apple polako posustaje je što su oni do sada, iako su bili velika firma koja je zavisila od dioničara, rast akcija nije zavisio rast akcije je bio uglavnom funkcija toga što je puno ljudi želeo da kupi njihov proizvod i ti kupiš telefon i ti imaš taj telefon i oni su jako dobri u tome, mada je oni mit o planiranom propadanju, plan obsolescence, što nije tačno. Apple najduže podržava svoje telefone od drugih firmi. Android telefon kad kupiš, nakon 2-3 godine obično ne možeš da ga upgradeuješ na novu verziju. Apple iOS podržava telefone u posljednjih bar 5 godina, neki put i 6-7, tako da moraš dugo da koristiš taj telefon. I oni su uglavnom zavisili od toga, ali Kina je bila najveće posljednje tržište u koje su mogli da prodru, u njega su prodrali pre koliko 6-7 godina, došlo je do zasićenja, ljudi više ne kupuju nove iPhone, tako da više ne mogu da zasnuju rast na prodaji novih iPhone-a, tako da su se pre ono 3-4 godine, čini se možda malo više, prebacili na ok, sledeća teritorija su usluge i pad kvaliteta njihovih usluga je, mislim, krenuo od trenutka kada su se fokusirali na širenje korisnike baze, prodaje usluga i prodaje pretplata. Tu ima nekih dobrih stvari, mislim da je Apple TV Plus, znači ne Apple TV sprava za streaming, ne Apple TV Plus njihova onaj servis za serije i filmove i to, onaj sadržaj koji možeš tamo da nađeš su dosta kvalitetni za cenu koju plaćaš i procentalno imaju, mislim, najveći procent kvalitetnog sadržaja u poređenju sa tim šta sve imaju ukupno. Netflix to ima najmanji procent kvalitetnog sadržaja, uglavnom ono što prave je smeće, ali to je jedna od rekih stvari. Možda Apple Fitness Plus je ok, ali iCloud Drive je dumpster fire, mislim, požar u kanti za smeće i ne znam šta, ne znam ni šta još imaju od tih. Arcade. Da, mislim, obično ti drugi servisi su imali ne ili su
aktivno loši i uništavaju ti život. Da. Ajde, mislim, znam da je ova epizoda dugačka, ali mislim i to je okej, s vremena na vrijeme, ali hoću se dotaknuti toga jer sam baš skoro o tome razmišljao, a opet kroz prizmu eksternaliteta. Da, možete kažeš da s jednog aspekta planirana obsolentnost ili šta god, zamenljivost, rok upotrebe na proizvode koji imaš, koji se skraćuje, s jedne strane, što se tiče hardvera, iPhone, i to Apple ima taj pristup, sa druge strane, njihov biznis model u velikoj meri ima vektor koji ima suprotni smer, a to je zato što si manje, sve manje i manje vlasnik svog računara. Ti si ranije mogao da zamenjuješ komponente na svom računaru, da vodiš u privatne servise koje si ti birao, često su to bili ljudi kojima veruješ, da znaš da su dovoljno sposobni, kao i automehaničar. Zamisli sada da ti svaki svoj auto moraš da nosiš kod, mada i to se dešava u autoindustriji ovde, pogotovo sa digitalizacijom i zatvaranjem i načinima da ti digitalno detektuješ da li neko otvorio haubu i samim tim kupiš garanciju po znacima. Znači opet neki mračni dizajnovi, dizajn što koji se truje da maksimalno smanje posljedice, da ti imaš autonomiju, vlasništvo nad svojim, nego ti odeš sa, i daću ti primjer, mislim, znači moj stari MacBook je imao problem sa displejem, znači nakon par godina korišćenja, gdje je jednom trutku samo displej crko, i odnosno sam u Apple, i mislim, ispostavilo se, mislim, imali su class action lawsuit, znači bila je tužba velikog broja ljudi, zato što je sama magistrala koja povezuje matičnu ploču sa displejem bila jako loša kvaliteta, ako dovoljan broj puta otvoriš i zatvoriš monitor od laptopa, magistrala pukne i bukvalno je to efekat, i onda su napravili repair program, što stalno rade. Ali to u klasičnom onom Apple-ovom negiramo godinu dana da problem uopšte postoji, onda ljudi tuže, onda napravimo repair program. Da sam ja došao sa tim problemom u Apple, ne bi mi, znači prvo taj genius koji god, taj, to je osoba sa minimum nekog tehničkog znanja i prilično sigurno da manje znaju od mene, znači jednostavno imaju skriptu, zašto Apple, zašto bi plaćao nekog da bude hiperstručan koji ima samo direktan kontakt s mušterijom, lakše im je da, hajde da vidimo da li nešto može se uradi s ovim, ali uglavnom se to svodi, hajde da zamenimo najveću moguću komponentu, ako ne radi, treba da kupiš nov računar ili cijelu matičnu ploču. A pogotovo sada sa M1 čipom, gde su ti u jednom i CPU i GPU i RAM, znači ti sada što god se desi, oni moraju ceo čip da ti zamene, samim ti, znači jeste plan obsolescence u smislu, zamisli da ti imaš sada problem sa veš mašinom i da je problem par nekih navoje, treba se zameniti šraf i možda neko crevo, i da ti odeš kod prodavca zato što neće nigde drugde da ti prihvate. Mislim, u smislu guraju da bude nelegalno da drugi ljudi popravljaju tvoju veš mašinu i oni ti kažu, e pa moraš cijelu veš mašinu da kupiš. Jer sam mali komentar na tu stranu, mislim da je to direktno vezano sa time koliko je težak proizvod koji kupuješ, zato što šporet ne planiraš da menjaš svake 3 godine, zato što je šporet jako težak da se unese u kuću, frižider spada u taj domen, ali polako, znaš, kompjuteri, telefoni, to je sve jako lako, prenosivo, i sve više ulazimo u to da je skroz ok da ti kupiš to i kao da je to jedna jedina stvar, ne znaš kako radi, nemaš pristup unutrašnjim komponentama i treba samo da kupiš nov kad ti nešto crkne. Lepo si rekao to poslednje, ne znaš kako radi i nemaš pristup unutrašnjim komponentama. Mislim da se situacija polako menja i za šporete, frižidere, mašine za pranje sudova, jer i one polako imaju sve više i više elektronike. Mi smo u stanju, čak su i Amerikanci u stanju da naprave creva, ventile i ostale mehaničke komponente koje su pouzdane i koji se neće pokvariti nakon 15-20 godina upotrebe. To je u redu. Međutim, svi ti uređaji sada imaju električna kola koja crkavaju kada se napon poveća, koji crkavaju nakon 5-6 godina, šta god uradio, i u dosta slučajeva, naročito u poslednje 2 godine, ups, nemamo više tu matičnu ploču, izvinite, ne postoji više ni jedna circuit board, nema ploče koju možemo da stavimo, morate da menjate ceo uređaj, da, jer se elektronika pokvarila i šta ćemo sad. I ima sve više i više elektronike, čak i u tim na izgled jednostavnim spravama, jer kao što znaš, ni frižideri sada više nisu samo frižideri, jer imaju, ne znam, kucneš u staklo i ono postane providno, što imaju neke
neki naši prijatelji u kući ili imaju druge stvari koje ti baš nisu potrebne za funkcionalnost frižidera. Kažem, koliko u svim tim novim poznacima, navodno inovacijama je učitano poboljšanje vrednosti i onoga što proizvod donosi mušteriji, a koliko je učitano to da kompanija želi da ti proda nov proizvod. Jer ono, šporet je šporet. Šporet postoji koliko stotina godina, mislim, koja je sad tehnologija koja će da unapredi toliko dramatično šporet u ono što je bilo, ono što je šporet bio pre 10 godina. Ovo drugo, naravno, mislim, kada pre, ne znam, u Americi pre 40-50 godina nije svaka kuća imala mašinu za pranje sudova. Sada, bukvalno svaka kuća ima mašinu za pranje sudova i najgora kuća u getu, mislim da postoje oni mimovi, geto mašina za sudove, gde ne znam ja šta rade u Kadi ili kako god, ali čak i jako jeftini stanovi koji koštaju ona $200 mesečno, imaće mašinu za pranje sudova. To kažem u stanu sada koji nema, ali mislim 95% kuća ima. Kada dođe do takvog zasićenja tržišta, koji je jedini način da prodaš nove mašine za sudove, tako što ćeš imati nove, ne znam, imamo algoritam, tako da će pametno, imamo pametnu mašinu koja će detektovati koliko su prljavi sudovi, tako da nećeš morati ti da okreneš ovaj točak da kažeš koliko, nego ćemo mi sami to da izračunamo specijalnim algoritmom, zašto je potrebno električno kolo koje će se pokvariti nakon 5 godina, ali bez brige za 5 godina imaćemo novu mašinu sa boljim algoritmom koja će trošiti još manje vode i poboljšati vaš život još više. To je, da li su to uradili zato što će se pokvariti za 5 godina ili jednostavno hoće da prodaju nešto novo, a jedina nova stvar koju mogu da prodaju ima rok trajanja od 5 godina, ne znam da li je kokoš ili jaje. U svakom slučaju je povoljno za njihov konačni bilans, naročito jer su sada te firme na berzama koje imaju, koje se ono ludo ponašaju, tako da moraju da opravdaju svoj smešno visoku cenu akcije. Da, ali to je ono što mislim, onda totalno mogu za između 5 do 10 godina da vidim kako proizvođači mašina će imati online servis gde ćeš moći da plaćaš $2 mesečno ili dolar mesečno da ti oni regulišu sve to. Mislim, kao što Tesla radi sada sa automobilima, znači da će opet da te uvuku neki vrlo profitabilni model za njih, koji mislim da sada, znači kad bi napravio krivu u smislu, znači koje se ono, kako raste x, y se povećava i onda jednom trenutku imaš ono zakrivljenje i sad se trenutno ono, što se, a na y nose koliko je koristan taj proizvod za tebe. Trenutno mislim da smo u nekom zaravnjenju, u smislu svaka naredna generacija, pitanje koliko benefita može bude, osim kod to nije neki novi proizvod koji totalno revolucionizuje način na koji ti praviš sudove, u smislu stavim sudove u sudopere, oni se sami operu, da, to bi bilo vrlo revolucionarno kupiti, ali ne, dalje treba staviš te prljave sudove u mašinu i da ih vadiš iz te mašine. Mislim, znači koliko možeš da ti to inoveriš da mi se praviš da ćeš da potrošiš 10% manje vode, a najgore je ono što krive ljude da se ti osjećaš da si ti više jako svestan, da to sad ono i vrednost koju ti propagiraš, evo moja mašina je zelena i jako friendly, iako i dalje nije jako friendly, zato što ti pumpaš sav taj prljav deterđent, mislim, i ajde da se ne lažemo koliko si ti jako friendly, nego samo kupuješ deo te cene da ti se osjećaš da si bolja, savesnija osoba. Mislim, i ono što samo hoću kažem, mislim da nisu održani modeli, mislim da ćemo se bojiti oko toga složiti, u smislu da čim pričamo o ovome, znači da mušterije nisu zadovoljni, mislim da dovoljno, kada dovoljno ljudi bude pričalo o tome, nadam se da će doći do reverzije svega toga, jer ne želim da živim u budućnosti da će sve da bude pretplata. Da ništa nećeš moći da posjeduješ i da će biti totalno kulturološki, znači nećeš imati svoj stan, nećeš imati svoj auto, nećeš imati svoj TV, nećeš imati ništa, sve će biti pretplata. Znači ti i samo zato što da bi nastavio da praviš, pumpaš profite tim kompanijama koje ti daju uslugu. Živimo u romanu Filipa K. Dika, noveli u stvari, čini me se zove Ubiquity, ili je nešto, naziv ima veze sa Ubiquitous, gde je svaki aparat, novela je pisana 70-ih, tako da zaočekivati je svaki aparat ima mali prorez gde ubacuješ novčiće, tako da ako hoćeš vodu sa slavine u svojoj kući, mora da ubaciš 25 centi da ti izađe dovoljno vode. Ako hoćeš da otvoriš frižider svoj, mora da ubaciš novčić da bi otvorio, da bi uzeo ono što ti treba. Bukvalno je svaka sprava bila monetizovana i život ljudi je bio ono, ubacivanje novčića. Mislim da je jedina stvar koja nas trenutno deli od takve stvarnosti, to da svaki uređaj bude imao NFC čip u sebi i ono, tu smo, to stiže. Pa malo iskretanju levo, ali ti
tiče se za ono korporativni overreach ili kako hoćeš da kažeš, da li si vidio Meta najnoviju reklamu sa psima? To je sa Chuck E. Cheese animatronic lutkama. Ne. Facebook Meta. Znam reklama. Firmu, ali šta je reklama? Reklama je Chuck E. Cheese tip restorana gdje imaš one animatronične lutke koje kao pevaju, što je bilo popularno za ljude naše generacije koji su živjeli u Americi i bili uzrasta krajem 80-ih, početkom 90-ih, gde si imao 80-90 godina, pa tu praviš rođendane. Znači, ta udari na tu neku nostalgiju i počne tako što oni imaju žurku i pevaju, međutim, svetla se gase, pa se odvodi iz u mraku, razdvoji od svojih drugara, odvodi se na ono, đubrište i na đubrištu će da se smrska i onda neka žena, ne, stanite, i onda, ne znam, taj pas završi kao stoji u muzeju Avronutike ili šta god, samo kao ono pokazuju u kom pravcu nešto stoji, znači u pitanju lutka, mislim lutka animatronika koji se ne pomera, i onda neki klinac, tinejdžer prolazi i kao ostavi Oculus Rift na, stavi na oči psa kao u prolazu, kao ostavi kao iz zezanja, i onda ulaziš u virtualni svijet i u virtualnom svijetu pa se ponovo ujedinjuje sa svojim ostalim drugarima životinjama iz benda, gde svi u virtualnom svijetu sada ponovo imaju svoj bend i pevaju. To je najnovija reklama za Meta, koje je targetovano očigledno na milenijale i u pitanju nostalgije, u smislu imaju se svoje drugaje ranije, ali ono što je meni jako ono, znači crna nota svega toga je koji su to živote gde imaš ono, treba se identifikuješ sa nečim što nije živo biće, nego je pas, i ne samo pas, nego je robot, i okej, može kažeš pa nisu tale stave osobu u različite etničke grupe da ljudi ne misle da to sada generalizujemo, što je opet problem sam po sebi, jer kao sada toliko smo opsednuti time ko kako izgleda da ono će odmah biti problem ako slučajno, tako da ćemo stavljamo robote životinje da predstavljaju ljude u reklame, jer želimo da budemo maksimalno politički korektni, a sa druge strane taj pas šta, završava na đubrištu i nema nikakav život, možda ima pristup Oculus Riftu, znači živiš sa roditeljima, nemaš svoj stan, eto, barem se sastane svojim drugarima na Oculus Riftu, eto, mi ćemo ti dati novi smisl u životu, umjesto da pristupiš rešavanju svog problema, to je da, ono, središ svoj život, ti idi, ono, beži u digitalni svijet. Bukvalno, znači, mislim, kao da živimo, jako je komično neki način, kao da živimo u satiri neke distopije i kao da je to sad normalno. Ne znam, meni je fascinantno da je to reklama koju su oni izbacili. Živimo u snovima autistične dece i možeš tačno da nabrojiš autističnu decu u čijim snovima živimo. Ne znam da li su skroz autistični, ali na spektrumu su sigurno. Jedan od njih je osnivač Mete i Facebooka, drugi je lik koji je smislio Ethereum i ono, da, iz sna jednog polako prelazimo u san drugog i ta dva sna su dosta kompatibilna, jer je Ethereum i Ether, mislim da je ceo koncept da možeš lako da monetizuješ stvari i da možeš da od svega napraviš finansijsku transakciju, tako da je to, ne želim da ovaj razgovor pređe u razgovor o kriptovalutama, to možemo da uradimo neki drugi put, ali su ta dva sna jako kompatibilna i ono što je tipično za njih je što zamišljaju budućnost bez ikakve svesti o ljudskim interakcijama, socijalnim, društvenim potrebama i psihičkim potrebama ljudi, već sve gledaju transakcionalno i sve gledaju onako praktično i utilitarno i algoritmički i šta ima najviše smisla za takav tip uma. I onda bi Vervaeke rekao razlike između propositional knowledge i participatory knowledge. I oni nemaju onda participatory knowledge. U smislu šta znači za ljudi, šta je bitno stvarno ljudima. Jer mi nismo monade isključivo motivisani ekonomskim interesima, ali problem je da svi ljudi koji prave reklame za sve te stvari znaju to i onda ti udaraju na tvoje naslušne potrebe praveći se da ti proizvodi će rešiti te probleme.